Minecraft, ali ne smijem da dodirnem ni jednu boju. I verujem da se mnogi sada pitaju, ali kako je to moguće, kako to misliš da ne stojiš na jednoj boji, ti moraš da dodirneš neku boju kako bi stajao na nekome, ovaj video će da bude fake. Ne, to nije istina, zato što vi kada shiftujete i dođete do kraja bloka, vi tehnički bledite u vazduh. A obzirom na to da vazduh nema ukus, miris i boju, to znači da ja bukvalno stojim ni na čemu. Sve što ja sad treba da uradim jeste da parkurujem tako na ćoškove blokova da bih tehnički blejala u vazduhu. Idemo! Uspela sam, idemo dalje. Iskreno nisam sigurna da li ću doći do ovog ovdje bloka, tako da idemo da probamo na ovaj dole vamo. Realno uspela sam, računat ćemo to tako. Inače, moj jedini cilj je da pronađem dajmonde, ali za to će nam trebati drvo. Napiram se sad svi pitaju, ali Saru, kako je moguće da dodiruješ drvo, znači dodirila se neku boju, ovo je definitivno fake video. Ne, zato što po definiciji crna i bela nisu zapravo boje, tako da ja tehnički opet ne dodirujem ni jednu boju. Okej, konačno smo našli selo, tako da se ja iskreno nadam da ćemo naći neke dijamante u njemu. Dragi gledaoci, ne biste vjerovali, zasađeni dijamanti, let's go! Bruh.